pokarac, dao mi je kurac. A evo i kurac. Čuvaj mi se, sine, stara majka pokarac, svaka biš pokarac, dao mi je kurac. Daj mu, Marijana, osevapićeš se. Stare. Nije taj video pičke danima. Ali idemo, možeš da hoćeš sad, pa da. Sa tom je potom i avijanu iskupinu. Neka me poli u ladnom vodom, jer može sam. Adriana, šta ti? Šta ti bi? Do juče. A kako dobro tata neće da tebe. Pravi se, da li sad to vidio? Mene? Hvala. Ajmo, idemo da uzme ovo pismo. Običan. Marijana, idi uzmi pismo, Marijana. A znaš da ćeš ovo? Znaš da nemam kompleks? Sad mi dođu neki namazani i da mi tu nešto. Ja ću ovdje i slušam da mu kažem tako što treba. Ako hoću. Ako neću, i čuti se nasmijem jedan sam put. Čekaj piške. Podelit ću me. Pa da, ba. Ritual. Doći se da vam podelim. Nije tu gada. Nije on, nije ona. Vođa ovaj, ne zaboravim. Nisu svi tu. Gde vođa? Vođa! A ti si vođa, ja rekom Mina. Sve sam... Pomešao. Aj, sedi tu, šta je to? Daj 100 dinara pa da idem. Možeš gdje hoćeš, sa tome potom i ja vi... Saška! Ajmo svi na mesto, ej! Čitaj, brate moj! Dali si naš sebi nešto da obući. Čitaj, brate moj! Svako na svoje mesto. Ajmo svi na mesto, molim vas. Alo, ja znam ti! Kako je ova anarhija, svi na svoje mesto. Čekaj, jel moguće, brate, da... Sad ću ja. Čekaj, jel moguće da nema ljudi za pismo? Ajmo na mesta. Ana! Dobro, ajmo čas da ovo... Tomo, ti čita, borite, kura. E, ako Miki došao odande, ajmo, e. Gdje Miki, gdje Miki? Gdje Miki? Čitaj. Čita, borite, kura za sve. Nek sednu svi na mesto. Čitaj, čitaj. Neću da čitam dok ono. Čekaj, Bane, sedite svi. Ovo, zobi. Da svi sednu. Nema nikog. Alo, pismo, alo. Jasno. Ko dan, jasno. Nije jasno, to rade 7 meseci već. Evo. Trebaju da uzmu 200 dinara. Polako, sad ćemo bez naglih pokajta samo. Ajmo svi na mesta, molim vas, ja sam vas zamolio. Ana, nemoj, molim te, evo, ajmo. Nadezda. Ja vas molim da počnemo sastanak i da sad staje što duže, da razmatramo svemu, da razgovaram. Da razgovaramo s njemu. Bravo. Važi. Dragi zadrugari. Čekaj, ovo je malo, malo veće. Vreme je za još jednu žutu. Vreme je za igru istine. Pa nećemo ići na žurku svakako. Tako, nemoj da ćemo. Izvoli, čitaj pisa. Ajde, vreme tišina. Ajde, čekaj, čekaj. Ja čitaj dok se uporavljaju. Vreme je za još jednu žurku. Dobili ste nova za večerašnji provod. Vođa će nakon čitanja ovog pisma jednom po jednom od vas deliti novac i odlučiti ko će dobiti 100, ko 200, a ko 300 dinara. Na žurci će biti hrani pića, izvinite, molim vas. Pa nisi pogrešio. Pa dobro, dobro. Ali ćete, kao što znate, sve što želite da pojedete i popijete, morate da platite. Znamo. I večeras ćemo organizovati suđenja za sve koje prekrše neko od pravila. Vođa će tokom cele noći biti sudija i neće smeti da napušta sudnicu, jer se nikada ne zna u kom trenutku će neko za drugara biti priveden na suđenje. Vođa jedini neće moći da prisustvuje žurci, već će cele noći biti dežurni sudija u sudnici. Uniforma za sudiju u sudnici i vođa odmah...
Šta vam je, bre? Čitaj, brate. Ušte nismo normalni. Odmah nakon čitanja pisma... A moraš da pročitaš. Ovo je neverovatno. I sad i kad imate dupli, opet hoćete ove. Moguće, bro. Polako, jebote. Alovo je to! Bane, evo ti. Uniforma za sudiju je u sudnici i vođa odmah nakon čitanja pisma mora otići tamo i obući je. Na sudi je da sluša za drugare koji je doveden u sudnici i da odredi kaznu kojom će optuženi biti kažnjen. Kazne će pripremiti veliki šef i ostavit će ih u sudnici, a sudija će na osnovu težine prekršaja, na osnovu saslušanja optuženog izabrati prikladnu kaznu od ponuđenih. Pozdrav, veliki šef. Hvala na tišini. Koliko je to, brate? Ovo 300 dinara, kao. Jedno ovo. Izvoli, Saška. Koliko je to? Izvoli, Miljana. Koliko si mi dao? Samo mi reci. Janjuše. Matora. Ovo je 200, ali nema veze. Dobro, hvala. Ja nisam, Ani. Dobro, sada si gospodin veliki. Najveći. 300, bre. Polako, ljudi. Daj meni. Ozbiljno. Kako? Majke di. Šta ste zezvali? 300. Pa evo, ja sam malo prebrojala. Zato pare su, novac je, ljudi, zapamtite, novac je za brojanje. Kad uzimate i kad dajete. Ne, ne, ne. A nema veze, dosta mi 200, imam ja s vama kod mene. Ne, ne, ali zašto piše da je 300 kada je... Pa greška u production, please. Nema problema, evo. Ne, skres, ti imaš ti tvoj drugarici. Ko radi, taj greši. Imaš ti tvoj drugarici. Ja bi u Narodnoj banci one nove za muzo štancovane. Znam ja da si ti oslanjaš lamera. Dragana, molim te. Ja imam. E, bravo što daješ, Dragan. Bravo, Dragan. I od ne, i ovaj... Hvala. Bravo, to je mini, mini naš. Da. Ali ovo je sve 200. Ana. Sve 200. Ja, jer pa ćeš nama da daš. Da, da. Gospodine Jahta, hvala. Molim. Najvećem. Ja nisam dobila. Sad ću. Gospodine Velika, Luna, Sloba. Ne, gospodine Velika Jahta. Da, sada si Velika Jahta. Adriana, za Ćaleta. Sam dao? Daj mi 100 kila. Ajmo, mi šta čekaj. E, pa neću, evo ti 200. Gospodin Velika Jahta. Sanja, izvini, molim te. Izvini što bacam. Domo! Vojke! Kako nas jebe? Voli me kure, znam da će mi da stonu. Sajte ga. Ja ću za baby doll da se pobinem. Da. Dinara, pa za Mikija, hvala ti. Za Mikija, da. Luša frustracija. Hvala. I za žuto ću ja, ako nešto zafali. Evo. Da, svi su imali 200 i 100, nema 300. Lična frustracija, 100 dinara. Izvinite vas dvoje. Izvinite. Baby. Pa šta isto podelili? Kome nisam dao? Domo! 210. Sačuvaj, šta da radi? Viktore, ako treba još, tu sam. Mićo? Hvala ti na sve. Izvini. Aparat, bit će 190 i čovjek neće